još mi srce lupa, tako da ono što sam doživljavala sa Žarkom dok smo radili i sad sve ovo što je izašlo iz njega, nekako, kako da vam kažem, doživljavam na jedan poseban način i kad slušam kolege koji pričaju, novinari, on je zaista jedna posebna ličnost, moj kolega koga gde god da gledam, upijam i ne trepnem, zato što ima takvu harizmu i meni je samo žao što su godine prolazile, a on nije bio tu da zaigra neke velike stvari, uloge, da se zabeleži u tom periodu njegovog života. Mada mislim da ovo sada što je uradio, da ima neverovatnu težinu, da ima neverovatnu moć, da svima nama pokaže koliko je zapravo ta njegova nesreća i sve kroz što je prolazio, da je još dublje, još dramatičnije, još nekako, kako bih rekla, je uvek se nešto ježim i plače mi se, na ivici sam suza, da kad sam ga prvi put videla, došao je u Zvezdara teatar da pogleda predstavu i ušao u moju garderobu, ja sam bila u šoku, nisam znala ni da je tu, ni da gleda predstavu. Znači, kad se vratio, kad je došao, došao da poseti kolege i ništa nismo rekli jedno drugom. Od tog šoka mi smo se samo tako zagrlili i držali i držali i suze same idu. I to je nešto posebno što imam sa njim, zaista, jer to što smo nas dve odigrali u tom njegovom posljednjem filmu, jel, Bolje od bekstva, i kad je na filmu završio zbog mene u zatvoru, posle 3 meseca je on zaista bio životno u zatvoru. Tako da nije ni bio na premijeri tog filma, poslao je samo telegram. Ima puno stvari vezano za njega i ove knjige koje iščitavam, i prvu i drugu, bila sam na promociji i druge, tu je bilo negde, Akademija 28, ja mislim, isto prepuno, ljudi su neverovatno zainteresovani, zato što on piše ono što ne može da kaže. On to piše, on to stavlja na papir. I ja uopšte ne gledam to kao literaturu drugih pisaca. Ja to gledam kroz njegovu ličnost, kroz njegov bol, kroz njegovu patnju, kroz sve što je prošao i kao neki paralelni svet da doživljavam dok čitam te njegove knjige koje su autentične, koje su samo njegove i mislim da tu ni ne postoji stil. Nije neophodno da postoji stil. Neophodno je to što osjećate sve kad čitate, sve osetite. Zato je on veliki glumac, zato on ima neverovatno snage u sebi da nam kaže, da nam, ali eto, putem reči, putem knjiga, kako se osjeća, kako mu je teško, kako mu teško pada ta sloboda. On je slobodan čovek sada, ali kad pogledate i nije. I tužno je to sve. Mi želimo da mu pomognemo, ali mislim da sam on to rešava. I dobro je rekla, mislim da je Vida rekla u onom njenom mailu da je on lekar svoje duše, sam je sebi lekar. Jedino tako i može. I to je, ako će ovo da gleda, ja ga pozdravljam i šaljem mu ogromnu ljubav, on zna da ga ja mnogo volim i cenim i celu njegovu porodicu i znam da i on nas sve voli i da kad god se sretnemo, to je neverovatna neka emocija i energija koja kulja iz nas, neminovnost jedna. Znam samo da kad god, gde god, da ćemo biti zagrljeni i da možemo da ćutimo.